Pozdrav youtuberi, u današnjem tutorialu igrat ćemo PES. Da, ovo malo samo da ne čekam. Da, igrat ćemo PES. Naravno, igramo s Real Madridom, igramo drugu takticu grupe. Mislim da je... ajmo da PES. Idemo odmah polako. Što više golova damo, to je bolje za nas, to mora biti tako. Offset je bio. Da, nego da, što se tiče onog videa za skidanje filmova, to da, taj tutorial neću izbaciti, stvari hoću ga izbaciti, ali neću danas, tek za 2 dana. Pošto net stalno zabode, tako da moram, nije da mi zabode, nego treba vremena da se snima. Treba vremena da snimim. Dok se skine, ne dok snima. Nije snima to ničim, treba vremena, sigurno treba, ali očekujte video. Pa da, za 2 dana. PES, imamo sutra izlazi nova epizoda PES-a. Mislim ako budemo postigli. Sutra će izaći 3. epizoda PES-a, 3. taktičkoj grupi i onda se pravi pauza 1 dan. Taj 1 dan će biti ili Minecraft izdavljavanje ili to. Dobro je. Da, ali Minecraft izdavljavanje igrat ćemo si 100% preživljavanje samo malo nešto. Mora malo da se to. Mislim sad kad sam počeo jedno da ne počinem odmah drugo. Nije meni problem, mogu da snimim 10 epizoda na dan. To onda ne bi bio kanal, to bi vam bio kod TV kanal. Samo na TV kanalu izgledujte 20 epizoda ne. Daj, napucaj ga bre. Da, kakav je ovdje. Eto, od juče nisam igrao prvo. Nikole. Eto si igrao. Daj, sudija, pa nije skoro. Urajte kako ljudima. Da, skoči Ronaldo, skoči! Da, malo autogol da dam, da mislim. Da dam autogol. Ovdje ti tamo, uvijek. Sam rekao, nisam imao Ronaldo. Iskučavaj ti ovako, ti ne znam što bilo. Da, izbacit ćemo da ispostavimo. To mi nekada, nekada mi treba. Dobro, malo šale. Jer mi nije šalo. Znači da sam za njega primio gol. Znači više od 5 ne bi snimao se raditi. To ne znam kako. Dalje, igramo kao što vidite protiv Dinamo Kijeva. Meni se sve više čini kada igramo na 10. Kada će vidjeti i dosta. I ja, odmah pogrešio i ja, odmah kaznski. Da li je moguće da se Dinamo Kijeva na točki bilo? Pa ne mogu pogoditi, radam ga malo, to što nećem što. Dobro, sad do kraja prvog programa mučim. Ajde Benzema, ajde! A daj, bio da ide spasio. Nemaj se, kao što vidite, kraj prvog programa. Izmjene, znači, ako ne napravim sad, neću praviti sigurno, a sad mi se i ne pravi. Neću da nema ništa. Ono što se ništa je pravili.
Njegovi bolji. Ajde Benzema. Oh, no brate. Dobro, bravo. Ovo bi bilo to, ali dobro. Tek sam sad povalio. Malo da smanjim. Ponovo setim. Da smanjim ovo zvuk. Ne kontrolo. No screen. Da smanjim malo zvuk, možda mene ne čuje. Aj neka budemo čipotni. I idemo, čekajte, sad će se zvonio negativno, pa da. Baci klopku odmah, šta čekaj. Ti bacaj se na drugu stranu. A ne u odbranu. Odbrameni igrači najviše gresi. Nemaju najviše, sredine najviše gresi. Vidi, dobro odbrameni ide fokus. Oko, vidite šta je. Ovo je malo ti si bio odsad. Cristiano Ronaldo, daj, hteo sam da se vratim neki metarić. Ovdje sam se pričao. Dobro, ovo će ne koštati. Sigurno. Jako mi da mogu odmah da se sjetiti video. Opa, brate. Pa daj, brate, sam ti rekao. Da, bio mi je najbitniji. Inače, hteo sam malo prije da neki bolji gol sa Ronaldo. Eto mi, malo sam počeo. I da, evo se biti. Mrazim se biti, jako se ne mogu se biti ljudima klubovke. Stigni, brate, to bi moja baba stiga. Pogledaj kako on stiga. Da, za facecam sam rekao da ti ga snimam. Biće, ali morat ćete malo da se tako. I evo ga, a daj Ronaldo bre, brate, što si mi stao, ovo najviše ne igrač, stane, čuvan igrač. To najviše ne svakako. Pa daj, brate, razumeš li ti srpski čovek, ispucaj, ali ne wow, rekao sam, nisam ispucaj, izbaci. Da sam rekao izbaci, ljudi, nisam ne rečem, ljudi. Prvo, ne smemo ne rešimo, mora budemo prvi, oni su prvi, dobro. Sad idemo da, eto, rekao sam ti da me košta, ono, ja uzem malo da, rekao sam ti da me košta na kino što sam namjerno vratio, htio da pucam iz daljine malo, da malo, ono, svi igrači budu što sam teški, imam više šansi da to preko nekako, na tu skoru, sad moram da jurim poslednjih minutu, da dam gdje. Ako Ronaldo. Ajde Ronaldo, ako si igrač, brate, dati u to. A nije mi jasno što si vratio čak do odbrane. I ovaj sad iz odbrane mora da dribla pola tima. Vrati. Daj, sad nema ništa od gola. Nema ništa od gola. Dajte ljudi. Pa ovaj klik ne ide nekako. Nema šanci. Ali mora. Alo studija, ja rekao sam to. Bio je start južno, jako je to, brate, potreban igrač, sad sreće pa je kraj. Ne rešeno. Da li je moguće ljudovi mogu? Da. To je bilo počeo novu sezonu kada nameštamo oko svoju početka, ali to mi ništa ne znači jer biti vreme i sve. Naravno, to bi bilo to što se tiče tutoriala, pozdrav i to bi bilo to.